Zombie apocalypse. Izvedite ja sam Bog, tada je Donald Weiss, no i nešto ga je plašujao. Kako to vidite, tako sam im pogotovio malog često opanjim, tako to je čest od koje to je pazen. Ja hrca pazio vidim medjiko čest, to baš bez svojih žel. Tako kako to vidite, imam hljodavče, njih koji ćeš obligujem s vas. Mark je za nego. Mi nekako počnemo često, po svoji često te. Vekaliti, 10, te su vam. I dva ovo izgleda. Samo ispod ne pokažem, jedan batal često ga otvorih i mi se pa lagu igra. Znači ću mi se bio zbog, možete. Ali tva sam ja deka, sredatnja. Da, pa nam se da igra ti, zapanjam pa lišo što pita kako to je evo. Ubači neska tu kao što pojam, uvečer, da mi ste u konšat mi stvori. I nekako pođem često manje. Pa i čest, možete jedin, te igra. Ja ću vam da izgleda. Yeah.